Zdravo! Danas radimo jedan eksplozivni eksperiment. Pokušat ćemo da napravimo bazuku. Idemo da vidimo. Ovo je moj stari brat Haran, on to pokušava. Ajde. Ovdje ima papir. Stari zabavnik, neki uvati se tu, kroz odu cevku pa napravi rupice pa ono i tako. Htelo je, si vidio? Htelo je malo. Beži! Beži na me! Ovo je naš prvi eksperiment na mom kanalu. Pravi bazuku. Ne, staroči. Nema druga posla. Ovo oči pozadnje da izleti i napred. Jebiti to majstara. Ej! Nemojte da pričate ružne reči za mog kravu. Dajte ti ne... Nešto ga. Šta je malo. Nisam znao da je ovo ovoliko zabavno. Taman 17. 18. video na mom kanalu. Skoro će 20. A da izvadiš te novine? Šta bi bilo? Ajaj! Ovaj baš tera da napravi po... Bože! Dok otišla vatra. Bežimo mi. Dosta više, ama. Potrošite opasno. Skine se ko na kosu. Bazuku praviš. Ti si baš... Nisam kako treba napraviti. Pa opet ćemo. Napravit ćemo od PVC cevi. Pa ćemo to sad. Nećemo to. Znači kraj je. Ne, ovo PVC cevi. Jo, imamo PVC cevi. Ne, ovo, i ne treba da. Treba to. Možemo deče da osjećamo na tamo. Ja sam uveć pitno bio ruku. I to je to. Kraj je i ovoga sad. Da. Možemo da kažemo